nešto mora. Da bi bilo. Sad kad zaustavi saobraćaj, kad svi stanu. Ne. Vidu pa koju mačku. Pa kad polete stikle. Neće. Dobro večer. Dobro večer. Dobro. Čekaj samo da ja stavim bubicu, izvini. Ja žurim. A, dobro, žurim. Dobro, imaš još 5 minuta. Znaš koliko mi tebe volimo i koliko mi tebe ispoštujemo. Nikad mršavija bila i nikad zgodnija. Ja se vidim. Šta se desilo sa tobom? Kad si imala operaciju? Nisam imala operaciju. Nisam, samo sam otišla u svoje selo, u svoje Tršić i tamo sam se preporodila. Wow. Pija mi seoski vazduh, tako da eto. Svaka ti čast, zaista moram da pohvalim ovaj izgled. Hvala. Kada si izašla, imala si bar 10 kg viška. Jesam, smišala sam, mislim, oko 7-8. Wow, strava. Svaka ti čast, znači pripremaš se sljedeću sezonu. Joj. Da nikad bolja ne uđeš. Ma znaš kako, vidjet ćemo. Vidjet ćemo da se ja polako sredim. Prošlo je koliko, mjesec i po dana i još nisam došla sebi. Polako. Šuška se da si bacila udicu na nekog novog pevača. A to isto? Nije. Nije, pa novo kažu, kažu, novo neko ime došlo na red. Ja znam nije i koje, ali ne smijem da kažem. Nije došlo, ovaj, kažem non stop, kad sam izašla, otišla sam u Tršiće, tamo sam non stop, nečujem se ni sa kim. Tako da to je to. Dobro, platila si ovo dešavanje, ajde malo samo kratko da kažem, evo Maja je platila 500 evra taksi da ode do Zagreba, šta ti kažeš na to, kod Stanislava? No, dobro, to je Maja, ili bi ja otišla s Majom da sam bila tu i Maja otišla sama kako je bilo. Čujem se s Majom non stop, vidjeli smo se par puta od kada smo izašli, tako da... To je Maja. Šta je sa tobom, sa tvojim ljubavnim životom, ili se nešto dešava, ili ima nešto novo? Ništa se dešava, slobodno. Niko te ne startuje sad? Veruj mi, ne otvaram te poruke. Kad vidim muški rod da mi piše, ne otvaram to. To ne otvaram. Tako da pijam sad kad sam sama, pa polako, doći će valjda i tipa. A kad vidiš Uroš Rajačić, jel otvoriš poruku? Ne otvorim poruku, blokirala sam. Stvarno? Da, nismo se čuli, niti ćemo se čuti. Jovana, neki estetski zahtjev planiraš da radiš ti nešto na sebi, pošto su svi se ja, potpuno transformisali? Znaš što sam primetila, ovaj, kako su izašle devojke neke iz realitija, preko dana su promenile glavu, bukvalno. Ne planiram za sad još ništa, još malo da radim na kilaži, da šetim, da treniram, pa ćemo vidjeti. Mm-hmm. Čekaj, blokirala si, evo, blokirala si Uroša i, a rekla si da ćeš mu dati stan da ima seks sa Jelenom, kako sad to? Pa jesam, ali pošto nije došlo, nisi se javili? Nije došlo do njihove veze, ovaj, tako da... A čekaj, videli su se jednom kod nje u stanu, šta kažeš na to, jesi čula nešto o tome? Pa dobro, šta se u tom stanu desilo? Samo da bude neka varijanta, kao što sam pretpostavila, ali s obzirom da nisu opstali, nemam mislim da se desio samo seks, da nije bio dobar i da je tu kraj. Pa verovatno, tako da moj ključ u stanu nisu zaslužili, da su bili bolji dalat. Ali Jelena Ilić kaže da on je klinac, da li tebi jeste bio klinac? Pa jeste, jeste Uroša neko ko je zelen. Mislim, ja prva imam 28 godina i baš sam se zeznula, očigledno je zatvoren prostor, sve, tako da... Sve me negdje zbunilo iz ove perspektive, mislim, meni stvarno napolj tako muškarac ne bi mogao da priđe, tako da... E, recimo, ti se neko od starih cimera, da tako da ih nazovemo, javio ono kao nekom porukom, malo intimnijom, pa nije, kao nije, da popijete nije, piće, večerice? Javljali su se, zvali su me mnogi da se vidim s njima, da idem u grad, ali iskreno nisam baš nešto, mislim, vređali smo se tamo 10 mjeseci, svašta je bilo i sad kada pijemo kafu, nema potrebe, jedino se čujem sa Milicom i Terzom, sa Stefan i to je to. Je neko tražio pare, zajam? Nije. Još nije, uvek nisu potrošeni. Odlično, evo čekajte kolege. Da li, posljedno pitanje, da li zaista u vašoj sezoni nije bio pravi muškarac? Ne, nije bio pravi muškarac, mislim da je toliko sezona negde, ne sezona, ali odabir tih muškaraca bila loša, da smo mi negde, a ja sam prva pala po taj ubicaj, pa sam se zjadala sa Urošom. Znači, vama je falilo neki muškarac kao car, naprimjer? Pa ne, ne bih ja Filipa cara komentarisala, on je bivši dečko moje drugarice Maje, ali drugačija muška energija je falila. I evo za kraj, da li se MC Stojan javio? Blokirao me na Telegramu. Uuu, znači, bit će poziv. Bit će žestoko. Hvala ti. Hvala vama. Samo bubicu da ja skinem. Ajde, hvala ti. I srećno. Hvala, kolega. Hvala, brate. Thank you.